Poslednje dane pred preuzimanje premijerskog kabineta Ivica Dačić provodi u prirodi i na jezeru Perućac na Drinskoj regati. Već sutra čeka ga glavni odbor stranke i kadrovska rešenja. Sutra će biti sednica glavnog odbora SPS-a gde ćemo mi utvrditi listu naših ministara, mada je to sada potpuno već jasno, tako da nije to nikakav, nije to više nikakva tajna, znači i ta imena se uglavnom znaju. I drugi stub te vlade, Srpska napredna stranka, završava posao oko kadrovskih rešenja, ali i dalje ne otkrivaju ko će biti šef diplomatije. Ono što danas mogu da vam kažem, to je da će karijerni diplomata, dakle neko ko ima veliko iskustvo u diplomatiji, a ne član Srpske napredne stranke, biti na čelu Ministarstva spoljnih poslova. Ja mislim da smo mi u celoj ovoj priči, dakle, pri formiranju vlade kao političke organizacije pokazali mnogo sluha, mnogo razumevanja da, ako hoćete, na našu kvotu je Rasim Ljajić ušao u vladu, da istovremeno ministar spoljnih poslova neće biti član Srpske napredne stranke, mislim da čak i ministar sporta neće biti član Srpske napredne stranke. Kako se saznaje, kandidat za ministarku sporta biće Alisa Marić, a Bratislav Petković ministar kulture. Aleksandar Vučić bi želeo da se bavi bezbednošću i odbranom, a nova pozicija Jorgovanke Tabaković još uvek je dobro čuvana tajna. Jorgovanka je stub Srpske napredne stranke. Jorgovanka će obavljati veoma važne poslove u državi Srbije i u najskorije vreme vidjet ćete koje. Lider naprednjaka kaže da je realno da Srbija u petak dobije novu vladu i da će ona imati 18 članova i 16 ili 17 resora, što je, kako kaže, svakako manje nego prethodna.